sad ti to nek nedevan, da. Bum ti ja ispričao jedan vic. Ajde, da. Jel znaš zašto ovi bosanski, ovi koji pirotehničari, oni si zaštopaju vuho, znaš, mm-hmm. To sam da našul. I ona tak veli, ono kada vidi minu, ona malo ono raskopa, tako da ne čuje dok mina pukne. I idemo mi dalje. Kako je što reći?